Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u novi video. Ja, evo, već koji put lažem da će svaki onaj prethodni da bude posljednji video na temu Rokutana. Ali dobrodošli u finalni video na ovu temu, odnosno posljednji video u ovom nizu šestomjesečne terapije Rokutana. Međutim, nekako uvek se odlučim da snimim nešto novo iz razloga što sećam da je meni to značilo, to je da je mene interesovalo kada sam završila terapiju, kako ljudi izgledaju nakon terapije, posle nekog određenog vremena, da li se nešto promijenilo, tako da ta iskustva su mi bila jako bitna i interesantna da ih pronađem. I iz tog razloga ja evo snimam ponovo video, sada je tačno pola godine od kad sam prestala da koristim Rokutan, znači ja sam završila sa svojom terapijom u septembru mjesecu. Tako da, evo, pola godine nakon terapije pričam ponovo. Ovaj put neću da lažem i da kažem da je ovo posljednji video. Pretpostavljam da ću da snimim možda i nakon godinu dana. Pa ko zna, možda nekad u budućnosti posle dve, ali da ne idem baš sad toliko unaprijed. Ono što sam u ovom videu htjela da pokažem, da kažem, šta god, jeste moje lice kako trenutno izgleda. Što se samog lica tiče, nije bilo nikakvih većih, odnosno nije bilo nikakvih promjena toliko. Od kraja terapije do dana današnjeg je sve bilo konstantno, sve je bilo u redu. Jedina razlika koju mogu da vas spomenem jeste da mi je trenutno te zona nešto masnija možda nego što je to bilo u prethodnom videu, odnosno dva mjeseca nakon terapije. Tako da to je jedina stvar koja se desila da mogu da kažem da je drugačija. Što se tiče samog lica, pora i tih stvari, također primećujem da ja redovnije moram da čistim lice, da tu i tamo se pojavi neki mitiser, ali to je normalno, jel? Tako da, što se toga tiče, nemam nikakvih problema, generalno nema nikakvih problema. Tako da, eto, pola godine nakon kraja terapije, sve je ostalo isto, znači nikakvih promjena na koži nije bilo. Ono što se promijenilo od prethodnog mog videa gdje sam pričala, čini mi se da koristim ružinu vodicu ili nešto tako, to je u suštini jedina promjena. Prestala sam da koristim ružinu vodicu ne zato što mi je smetala ili nešto slično, već jednostavno mi je dosadilo da je koristim. I ono što sam također u ovom videu htjela da spomenem jeste šta trenutno koristim za lice. Ja sam ovdje stavila dve stvari koje koristim. Prva stvar koju koristim, koju sam, da kažem, uvrstila u tu negu kože, jeste Garnier Bio. Ovo je gel za umivanje i kao što možete vjerojatno da vidite, nisam ga puno potrošila, a koristim ga od početka godine ili čak od decembra, tako da možete primijetiti da se jako sporo troši. Također, ja ovdje koristim baš svaki dan, ali nekoliko puta nedeljno koristim, posebno ukoliko se šminkam kao danas, to jest puder i sve što ide s tim, onda volim da kad skinem šminku da se umijem ovim gelom. Sljedeća stvar koju koristim, to jest koju sam počela da koristim, jeste zjajina krema. Ovo je noćna krema i jako je gusta, odnosno ne gusta u smislu Nivea gusta, je tako da uporedim, pošto Nivea je meni onako pojem za tešku kremu i masnu. Ovo je onako, jako je malo potrebno ove kreme da se stavi i ono što ja radim jeste da uveče pred spavanje namažem baš malu količinu i to je to, ujutru mi koža bude jako onako hidrirana, nije suva, više nemam nikakvih ispucalih momenata na koži ili perutanje ili slično. Ne znam da li ostavljam mogu vama da dočaram kako ova krema izgleda. Znači da ću joj nalažem ovdje. Iako je gusta i jako je malo potrebno, nekako je u isto vrijeme i vodenasta. To samo glupo zvuči sad kad ja ovo kažem. Ali iako je gusta, jako brzo upije. Što je meni baš bitno jer ne volim kada nalažem kremu da osjećam tu težinu i da bi se lepi lice na kraju. Tako da, ovo mi je stvarno super. Što se tiče nekog isprobavanja baš novih proizvoda, i dalje sam pomalo skeptična i ne želim da uvrstim u tu svoju, da kažem, negu gomilu nekih proizvoda iz razloga što i dalje želim da lice držim pod kontrolom. Možda ja preterujem, ali nekako ne volim da koristim previše proizvoda
odjednom, jer mislim da nema potrebe, a i primetim da moje lice jednostavno nije ni suvo, nije ni masno, nekako je baš miran period, tako da ne želim uopšte to da kvarim ili da koristim nešto jel, što dodatno isušuje ili što dodatno masti kožu. Tako da sad mi ovo odgovara, znači imamo taj gel za umivanje i ovu nosnu kremu. To su dve stvari koje stvarno koristim i za sad mi prijaju. Koliko dugo ću da koristim ne znam, ali za sad mi je super, tako da to je to što se tiče trenutne nege. Kao što sam već spomenula, ovaj video nema nikakvu posebnu poentu. Samo da vas podsjetim na tu temu i evo da vidite kako moje lice izgleda. Trenutno očigledno našminkano, ali videli ste kako izgleda lice i bez šminke, tako da možete da uporedite. Sve ostalo je savršeno. Još jedno sad sam htjela kažem, a već sam je spominjala ranije, to je da mi se dalje javljaju devojke i momci koji su odgledali moj video, odnosno moje videe, i postavljaju mi dodatna pitanja, što mi je beskreno drago i jako mi je drago što mogu i dalje da pomognem. I što da neki način, dosta njih mi se javilo sa dilemom da li uopšte da krenu sa terapijom ili ne. Ukoliko sam im bar malo, bar jedan delić pomogla, drago mi je, a u nekoliko slučajeva znam i da jesam, zato što su mi rekli, tako da nije ovo sad ništa tako bitno što sam sad rekla, ali želim da kažem da mi je stvarno, stvarno drago ukoliko mogu da vam pomognem na bilo koji način što se ove teme tiče. Tako da mislim da je to za ovaj video, ja stvarno mislim da nema potrebe nešto da dužim jer nemam ništa da kažem, ali samo sam željela da se posle pola godine ponovo obratim sa ovom temom i mislim da je to za ovaj video. Pa se vidimo u narednom nekom.